Halo. Da, izvolite. Halo. Da. Može jedno pitanje za moju prijateljicu? Ajde, ajde. Zanima me termin kad će roditi. Nek zove ona. Nek ona zove ona. Molim? Mora lično to. Idemo dalje, nek zove ona. Ajmo dalje, zovite pitanje. Jaj, pazite. Ne, ja sam objasnio, iskoristite u danu punog sunca. Znači, ovo je moja emisija, vi postavljate pitanje i šta? Čarobnjak određuje pravila. To ko kad odeš na nogomet u takvi, sad ti hoće se ponaš kako hoće. Ne može. Ovdje postoje pravila i moramo svi da poštujemo. Čuvajte red i red će čuvati vas. Lako i jednostavno. To je, rekao sam pravila, znači zovite i pitajte. Kad kažem da mora ona zove, mora ona da zove. Znači, to je moje mišljenje i to je čarobnjak rekao. Nema tu sad mnogo filozofiranja. Idemo, idemo, sve pogađam, rešava probleme, izlazi iz trenutne situacije. Posljednja oproštena emisija čarobnjaka. Alo, izvolite. Dobro večer. Da, izvolite. Dobro večer. Da, dobro večer. Ja bih vas molila, zanima me brak i financije. Brak. Oho, pa vama ovo bi se više rekao ne brak nego brak. Kod vas. Evo su. Ovo ste vi, ovo je on. Tu ima neka treća osoba. Evo je. To je. Evo je treća osoba. To je. To je, znam da ste u šoku, javite se za financije. Idemo dalje, ljudi, javljajte se, zovite, lijep pozdrav, idemo dalje.